I naredni minuti bit će u znaku Boška Buhe. Naime, pozorište Boško Buha u ovoj sezoni obeležava veliki jubilej. 70 godina postojanja. Za dan pozorišta 13. oktobar spremili su premijeru predstave Snežana i sedam patuljaka Ljubivoja Rušumovića u režiji Snežane Trišić. I danas sa nama Snežana lično, mlada glumica Marta Bogosavljević i čovek koji je pred nekima od vas stasavao, a neki smo uz njega odrastali. I ovo je bila jedna od prvih uloga gospodina Nenada Neše Nenadovića i sad jedna od prvih, ja mislim da je treća po redu. Ispravite me. Pa da, pre toga Otpisan i možda još nešto na RTS-u. Ovo je taj Lale iz Boška Buke i vi ste rekli komentare, Marta se smejala. Pa, prijatno sam iznenađen, stvarno. Prvo, nisam dugo video ovaj snimak, a čovjek stvarno vidi u što se pretvori onako slatko. Obećavao je ovo dete. Delovalo je kao ovo će da pokida, vidi, eto. Takav mi horoskop. Ali nekako vama je taj Boško Buha obeležio život. 1984. godine ste vi član ovog, mi smo rekli, 70 godina u društvu najmlađih i mladih. Tako je. Da, pola od toga sam ja. Pola od toga, pa verujem da doživljavate kao i lični jubilej. Pa jeste. Te 84. godine, davno, evo malo pre smo baš Marta i ja pričali, ja sam se malo podsjetio toga, moja koleginica Marica Vuletić i ja smo bili na drugoj godini Fakulteta dramskih umetnosti u klasi profesora Minje Dedića i tada je profesor Dejan Mijač radio predstavu Sve dobro što se dobro svrši. Šekspir, veliki komad, glavne uloge. Pitao je Minju da nas pusti. Minja, boga mi, jedno vreme nije htjelo, nije inače dozvoljavao studentima pre završetka akademije da nešto rade, ali uz neku veliku molbu pristali smo, počeli smo, odigrali tu predstavu, super je sve prošlo i zaista to je bilo stvarno onako ljubavno prvi pogled. Tako da tad kad sam otišao u Buhu, osjetio miris kako oni vole mlade glumce, a Buha zaista sa svih 70 godina obožava mlade glumce, što će i Marta verovatno da posvedoči, shvatite da je u stvari možda to vaš budući dom. I nisam se pokajao sledećih 33, 4, 5 godina. Svaka čast. Mi smo pokušali da nabrojimo sve glumce koji su stasali u ovom pozorištu, ali to je zadatak za ceo jutarnji program od 3 sata. Sad, Marta, ti si ulozi Snežane. Ja ću samo podsjetiti, jedna od Snežana u ovoj predstavi bila je i Borka Tomović. Ti sada imaš taj zadatak i držiš se čvrsto za tu stolicu. Nije ovo stolica iz programa N1 na kojoj sede Vuk Jeremić, tako da nećeš propasti. Tako je, ovo je moja prva uloga. Inače, ja sam presrećena jer je pozorišt u pitanju, jer je Buha u pitanju, jer je Snežana sa Snežanom i zaista mislim da nije moglo bolje nešto da me snađe. Zaista sam presrećna i osjećam da je ovo podneblje gde se cveta i gde zaista onako jedna ljubav postoji velika, jako su me lepo prihvatili i baš sam stvarno presrećna što sam tu sa njima. Uživam u procesu. Neši ovo, on već, mislim, vi već znate. Da, ja sam već igrao i sa Borkom. Ja inače menjam te Snežane, meni to nekako... Jeste bili i tada ogledala? Može specijalno. Ne, tada sam bio lovac, sad sam malo Amazon. Pošto sam bio lovac, to je ona niža kasta, a sad sam ogledalo Biljuno Dvorsko. Tako da sam sada stilista. Da, ja sam jako... Lični stilista, kraljice Grdane. Tako je. Ja se jako radujem, mislim da će deca obožavati ovu predstavu, mi uživamo, zaista se igramo, baš će biti onako šašavo, blesavo, dečije i ja dočekam tu premijeru. Imam jedno trik pitanje za tebe, moram da te opustim pred premijeru, znači da stavim u sve ove nemoguće neke situacije, da vidimo, dobar glumac mora da improvizuje. Ja imam ovde spremno, znači nisam ni ja toliko pametan i nemam takvo slonovsko pamćenje, ali da li znaš da nabrojiš imena svih patuljaka? Naravno da znam. Ajde. Mudriša, Ljutiša, Stidiša, Spaviša. Još tri. Samo trenutak. Stidiša, Spaviša. Plačiša. Neko ti je mnogo drag. Dragiša. I neko nije baš inteligentan. I Glupiša. I Glupiša, svakako. Tako, ja bih želela da nabrojim imena mojih kolega koji igraju. Da vidimo da li... To je drugo pitanje. To je drugo pitanje. Recimo, Mudriša je Marko Pavlović. Ljutiša je Nikola Štrbac, Spaviša je Relja Janković, Nikola Voštinić igra Stidišu, Luka Grbić igra Glupišu. I ko mi je još ostao, ja se izvinim. Plačiša? Plačiša Teodor Vinčić. I sada imamo ogledalo pored nas, ali nešto, vi ste pravo ogledalo zapravo za sve mlade glumce koji dolaze i stasavaju. I sad ova imena koja smo čuli od Marte,
Ja verujem da treba da ih dobro zapamtimo i da ćemo ih tek slušati. Da, da, sigurno. Divna je neka ekipa se skupila, Snežana to vrlo dobro vodi i mi smo sad u jednom procesu gde smo pred generalnim probama, znači sastavlja se komad i odmah se vide obrisi da će to biti stvarno i praznik i za oči i za uši. Jer deca su takva publika da oni ne prate samo priču kao mi ostali pa kao ostalo domaštavamo. Oni prosto moraju da uživaju u svemu, sva čula moraju da im uživaju. I u kostimima, i u scenografiji, i u muzici, a toga će svega ovde biti na pretek. Tako da će ovo biti jedna velika, prava bajka koja će sigurno igrati mnogo godina sve dok Marta bude želela da igra. E sad ja moram pomenem još jednu Snežanu, ali to nije ova Snežana i sedam patuljaka, nego to je vaša Snežana sa kojom vi vodite školu glume. 5. septembra, ako ne grešim, je bila audicija. I sad mene zanima, vi ste na izvoru tih mladih glumaca i na izvoru novih generacija. Svake godine stiže neka nova generacija. Verujem da vam to podmladi duh. Kako da ne? Stalno mislim da imam isto godina. Da li se tako i ponašate? Da. Ništa se tu ne menja. Stalno smo sa nekim petacima i šestacima. Tako da samo se i uplašimo kad vidimo nekoga koji je kod nas bio pre 20 godina, koji dođe kao vrlo ozbiljan čovek, a ti kao... Stignu vam pozivnica za svadbu. Da, mi imamo i decu svoju, dece. Tako da imamo sigurno jedno 7-8 naše dece od tih naših prvih generacija. Tako da je baš lepa velika porodica. I kakva su ta deca koja nam dolaze? Da li ima mesta onome, pa moja generacija je to mnogo bolje, mi smo znali? Ne, izuzetno talentovano, mnogo su brži od nas, brže se snalaze i u svakoj generaciji imamo po jedno 2-3 dragulja, tako da je, to se i vidi, strašno mnogo deca, evo, upravo sad idu, evo, Gavrilo je imao pre neko veče premijeru Vase Železnove. Mi imamo i predstavnika u našoj seriji Kralj, ukoliko ja ne grešim. Tako je, i u Kralju. Evo sad nam snima Milica Zlatni dan. Znači, strašno mnogo serija u ovom trenutku se snima. Snežana, ja čak ni ne znam otprilike gde svi nešto rade, zato što kada nam traže decu i kada svi budu zadovoljni i deca, jer uživaju u celoj toj priči, a i reditelji koji kažu, jao, deca su vam bila divna, onda mi to nekako stavimo sa strane i onda i zaboravimo. I onda se tako iznenadimo kad vidimo ih u seriji ili kad nam kažu, pa se mi onda malo šepurimo i hvalimo kako ima tu možda i neko zrnce gde smo im mi malo pomogli. Ali su izuzetno talentovani i svaka godina je sve naprednije i naprednije. Sada, gluma je kao, pa mogu da ga poredim glumu s ovim našim stolom. Na prvi pogled sjajna i bajna, ali zna nekada da zaljulja i nije baš to sve tako. I samo onaj ko je sedeo za ovim stolom zna kako je. Zna kako sa njim. Sada, kako vi, znate li sa roditeljima koji imaju nekada i veću želju od same dece? Pa da, sa njima je mačice teže nego sa decom, zato što oni gledaju to iz nekog svog ugla. Dece gledaju iz ugla igranja, prosto da uživaju u celoj toj priči, a kod roditelja se ponekad desi i neka opcija otprilike pomisle da je taj put do te serije i do tog filma ili do te pozorišne predstave mnogo kraće nego što oni misle. Pa onda misle kada upišu dete da će to otprilike za 2 meseca već to dete da igra u Tatama ili u nekoj seriji takvoj, a to baš ne ide tako. Mi nismo renta dete i nismo agencija koja nudi decu, nego praktično mi spremamo decu i učimo ih glumi, tako da rediteljima budu lakše da ih izaberu. Ali to dolazi otprilike kao nagrada za njihov trud. Tako da mi to tako i gledamo. Znači, kada reditelji dolaze da vide decu i to sve, to je otprilike nagrada za te koji se ističu svojim radom, svojim talentom, svojim ponašanjem na kraju krajeva. Jer nam je osnovni cilj u školici da deca budu pristojna, vaspitana i kulturna. A ovo ostalo ćemo sve da sredimo uspjeti. I ta deca će dolaziti u Boško Buhu. Sad moramo da podsjetimo da Boško Buha je gost ustanove kulture Vuk Karadžić. Ja sam sentimentalno vezan za Trg Republike i nadam se da će nekada se vratiti pozorište. Pa možda to ne bi bilo loše da nekoga od vaših gostiju budućih pitate gdje je ba zapelo i šta je to stalo. Jer mi imamo obično neka obećanja koja tako se nekako onako podgrejemo se svi. Sad će, evo. I onda jednom se nešto desi, nešto spreči, nešto se raspline, pa se ponovo skupimo i to traje, Boga mi, već dosta dugo. Stalno se neki papir čeka od nekoga. Mnogo bi nam značilo. Tamo se super osjećamo i sve u redu u ustanovi kulture Vuk Karadžić, ali ipak to nije
nije tvoje. To ipak si ti na nekom gostovanju, nekako i ona naša natkasna i ono sve nam je ostalo tamo na Trgu Republike. Jedva čekamo svi da se vratimo. Meni ima još malo do penzije, nadam se da ćemo do penzije zaigrati. Ja se isto nadam, a zapisao sam to pitanje. To, samo da... A doće neko sigurno. Doći će, pa pazite, nešto odmah da vam se požalim, nešto i neće da dođe. Mi ih zovemo, šaljemo mailove, imamo cijelu kolekciju. Pa možda zbog toga neće, da ne bi odgovarali. Možda je rešenje u tome da mi odemo nepozvani negde. I samo za kraj 70. rođendan očekuje nas i monografija. Mart očekuje premijera 13. oktobra. Savet Marti pred premijeru. Opušteno uživanje i sve snage i seći će se tog dana tokom cele svoje glumačke karijere, jer će se setiti da je to bila prva stvar i isto će tako, kada bude jednog dana gostovalo ovako kao ja, pričati o tome kako je pre 30 godina u stvari počelo u pozorištu Boško Buha, na najdivnijem mestu u pozorištu. Marta, najteže pitanje je kome su otišle karte za premijeru? Roditeljima. Pa ta. Samo jedna bela sitnica. Pored predstavi, pored premijere, spremamo jednu fenomenalnu, obimnu monografiju. 70 godina. To je... Izvinjavam se, ja ne bih smio da odem u pozorište sad kad ne bih to rekao. Ne, izvolite. Znači, vratili bi vam nazad. Pa ja vam nešto da je vaša pola monografija. Ne, vratili bi vam nazad. Znači, to je divna jedna monografija koja će biti predstavljena onako vrlo obimno, 70 godina i predstava i ljudi koji su bili tu i značajni ljudi će tu pisati neke svoje zabeleške kako im je bilo u Buhi. Tako da će tog dana kada budemo slavili, tog 13. oktobra, nadam se da će nas pustiti da igramo u pozorište, da se neće nešto ponovo ispozatvarati. Ta će biti promocija te monografije i svi jedva čekamo taj dan, taj lepi rođendan, 70 godina. Deluje ovako malo mnogo, ali generalno i nije. Ali kad ste u mladom društvu sa najmlađima, onda ste mladi dukom. Tako je meni kad sam ja pored Marti i Patuljak. Hvala vam, najlepše. Bila je ova sjajna ekipa pozorišta, Boško Buha, Neša i Marta, tako ćemo, pošto smo postali drugari posle ovih prvih 10 minuta ovde u Probudi se.